Dečko, dobar, ja se, zdravo, ja se ne sećam da je bilo primjera da su mlađe futbalera ovako u Radnički dovodili, a o tebi znam priču već nekoliko meseci da će golman iz Palilulca doći u Radnički. Ti si došao, očekujemo kvalitetnu ligu Podmlatka Srbije, gde bi trebalo vi mlađi da se afirmišate, ali svi ovi koraci, ovaj dolazak u Radnički je u stvari, ja verujem, tvoj pogled u budućnost u stvari. Da, da, naravno, pa dolazak, da kažemo, iz te Palilulca, kao što je bila priča u Pirot, prvenstveno zbog te kvalitetne lige, ali tu rad sa prvim timom, da se stekne iskustvo, pre svega, to je nešto što je najbitnije, po mom mišljenju. I onda, naravno, kvalitetna liga, pa tu, ko se kako pokaže. I kako su prvi utisci, tu si već 5-6 dana? Da, par dana tu, od utorka. Utisci su odlični, da kažemo, ako ovako bude do kraja sve kako treba, uslovi ekstra. Kako se radi? Radi se odlično, stvarno i prepodne i popodne, stvarno nemam nikakve zamjerke, baš sam ono prezadovoljno. Jesi očekivao da je ovde ovako? Pa kako su oni pričali, pričali su da je tako, ja ostavio na me da su verim da je stvarno tako i nisu slagali, stvarno je pravi profesionalizam, da se tako kaže. Dobro, ja ti želim i tebi i Podmlatku da napravite dobar rezultat i da to bude godina afirmacije i tvoje i tvojih novih klopskih drugova. Da, hvala vam puno.